Za većinu nas, 27. oktobar bio je samo još jedan neobično lep jesenji dan. Ali za Dragicu i za hiljade žena poput nje, rasutih po selima Srbije, 27. oktobar nije bio običan dan. One su znale da je tada Sveta Petka. Dragica živi u Markovcu, malom mestu nadomak Velike Plane. 50 joj je godina. Ima muža Radoslava, vozača autobusa, i ćerku Milicu koja sada radi kao medicinska sestra u Nemačkoj. Život joj je tih i poznat. Kuća, bašta, poneka kafa s komšinicama. U kući i dalje stoji nameštaj iz vremena kad je Markovac bio pun dece, svadbi i veselja. Stari televizor na kome još uvek prati slagalicu. Na zidovima ikone. Među njima stoji i ikona krsne slave njenog pokojnog oca, Sveta Petka, uvek obrisana od prašine, uvek sa svežim bosiljkom ispred. Tog 27. oktobra jutro je bilo neuobičajeno blago. Sunce je grejalo kao da je leto. Bilo je šteta propustiti takav dan. Ubacila je veš u staru gorenje mašinu, pustila bubanj da se zavrti i nastavila s poslom. Kad je mašina završila, iznela je veš napolje i počela da ga kači na žicu. Sunce joj je milovalo lice, a meki vetar sušio tkanine dok ih je kačila štipaljkama. Dok je poslednji peškir visio na vetru, Dragica je pomislila kako su ovakvi dani retki u ovo doba godine i kako je lepo što je stigla da sve završi na vreme. Umorna, ali zadovoljna, ušla je u kuću, stavila džezvu na ringlu i sela da odmori. Radio, ostavljen na tiho, svirao je iz kuhinje. I upravo tada, između šuma vesti i reklama, čula je glas spikera. Danas pravoslavni vernici proslavljaju Svetu Petku, zaštitnicu žena. Prema narodnom običaju, danas se ne rade teški kućni poslovi. Dragici je srce preskočilo. Kasnije tog dana, kod komšenice Mare, Dragica je progovorila: "Jutro sam oprala veš, nisam znala koji je dan." Mara ju je pogledala preko šolje kafe i samo odmahivala glavom. Dragice, pa na petku ni hleb ne mesiš, a kamoli veš da pereš. Znaš šta je bilo Snežani prošle godine? Prala prozore, pa joj dete palo s bicikle, ruku slomilo." "Bože, sačuvaj." Rekla je to tiho, ali dovoljno glasno da se zabije duboko pod kožu. Te večeri, dok je Radoslav spavao dubokim snom, Dragica nije mogla da sklopi oči. U polutami sobe činilo joj se da vidi svetlucanje lampica na mašini, kao dva crvena oka koja je gledaju. Kad je napokon zaspala, pred očima joj nije bila ikona. Bila je ona, Sveta Petka, svetla i strašna, ne od ovoga sveta. Nije joj rekla ništa. Samo je stajala, gledala je pravo u oči. Dragica je bila nepomična. Osetila je najveći strah u životu. Želela je da spusti pogled, ali nije mogla. Ona je bila svuda. Sutradan, dok je brisala prašinu, pogled joj pade na ikonu. Ikona Svete Petke. Nakrivila se. Nije pala, nije pukla, samo je visila pod čudnim uglom, kao da ju je nevidljiva ruka gurnula. Dragica je stajala nepomično, dugo, duže nego što je trebalo. Nije rekla ništa. Osjetila je samo užas koji nije mogao da se objasni rečima. Užas pred samim poretkom koji je bio narušen. Te noći strah je rastao. Sanjala je da joj ispada zub. Držala ga je u ruci, beo i hladan, i znala, to ne može biti dobar znak. Ispadanje zuba u snu donosi bolest, nesreću, smrt. Tako su uvek govorili, tako je bilo, a onda je došla figura. Nije bio svetac, nije bio demon, samo nešto sivo, bez lica, ni živo ni mrtvo, samo prisustvo tame, guste i teške. I osjećaj da ono što je učinila nije zaboravljeno. Probudio ju je osjećaj hladnoće. Ležala je u postelji, u goloj vodi. Noćna košulja slepljena uz telo, kosa mokra od znoja. I dalje je osjećala težinu sna, izgubljeni zub u ruci, prisustvo tame koje je stezalo srce.
nije odmah ustala. Samo je ležala, slušajući tišinu kuće. I tada joj je kroz maglu došlo sećanje. Slika iz detinjstva, davna kao iz drugog života. Majka s maramom vezanom pod bradom, sagnuta nad njom. Tiho joj je govorila šapatom, kao da prenosi nešto što se ne sme zaboraviti. Na crveno slovo, dete moje, ništa ne valja da se radi, svaki posao se ostavlja, da te ne snađe nesreća. Dragica je zatvorila oči. Slika majke bila je jasnija od današnjeg jutra. Znala je, pogrešila je i znala je šta joj je činiti. Crkva je bila tiha, zidovi hladni od noćašnje magle. Na stepenicama je sedeo otac Radovan, stari sveštenik, sagnut nad štapom. Dragica mu je prišla polako, glave pognute. Pomozi Bog, pope, prošaputala je. Bog ti pomogo, Dragice, reče otac Radovan, klimnuvši glavom. Dragica stade pred njega, ruke joj se same stezale. Pope Radovane, radila sam na Svetu Petku, sad sve nešto strašno sanjam. Sveštenik je čutao trenutak, pa tiho rekao, dešava se, Dragice, zapali joj sveću, pomeni je, biće sve dobro. Crkva je bila prazna. Miris voska i tamjana ispunjavao je hladan vazduh. Stavila je sveću, spustila glavu i ostala trenutak u tišini. Nije ništa rekla. Sve što je trebalo već je bilo rečeno. Kad se vratila kući, sve je bilo mirno. Veš se sušio na konopcu, pas je lenjo ležao na suncu. U kuhinji je zamesila testo za hleb, obrisala sto i skuvala sebi kafu. I prvi put posle mnogo dana nije osjećala strah. Srce joj je bilo mirno. Za Dragicu svet se vratio u normalu. Jer i danas, dok vodimo svoje živote, postoje ljudi koji žive drugačije. Koji veruju da postoje dani koji ne pripadaju samo ljudima i koji poštuju pravila koja su starija od svakog zakona. Za njih neki dani nisu obični.